Evo, Marko, prilike da istaknemo da ovde je završena jedna veoma kvalitetna obuka, s obzirom da su eminentni predavači bili. Najpre, koliko polaznika je bilo ljudi koji će ovde raditi i da li ste vi zadovoljni onim što je ovde realizovano? Tako je, bilo je u startu 40 polaznika, od toga 35 je završilo obuku i danas su polagali završne ispite. Bila je obuka za poziciju konobara i kuvara. Danas imaju završni čas kuvanja gde će oni pokazati svoje veštine koje su naučili, spremaju raznorazna jela i služit će ljudi sa obuke. Tako da, jedna lepa priča u smislu da bilo je problem sa kandidatima naći kvalitetan kadar ovde u Pirotu, pogotovo u toj delatnosti ugostiteljstva. Sa Akademijom Kores i ekonomskom školom smo napravili jednu lepu saradnju, uspešna obuka i svi kandidati koji se budu pokazali dobro imaće priliku da se zaposle kod nas u budućim Bianca Event Centru. Prvo smo mogli da čujemo i same predstavnike Horesa koji su rekli da je to u ne samo hotelijerstvu, nego uopšte u turističkoj ponudi problem da poslodavci ne prepoznaju onaj prvi korak koji treba da naprave, a to je upravo sad ovo što ovde desilo. Obuka kadra koji sprovode stručni ljudi. Tako je, mi planiramo da usluga bude na vrhunskom nivou, tako da smo s pomoć Akademije Hores dostigli neki nivo, naravno taj nivo će se dalje povećavati, tako da mislim da će biti to sve u redu. I samo da kažemo, kada će ovaj jako lep objekat biti u funkciji? Objekat kreće sa radom za 2 nedelje.